Dobro mi došli u čarobnu kuhinju. Danas ću pokazati kako crtam medenjake koje sam pripremila za noć veštica. Potrebna mi je prvo narandžasta boja, jedna čačkalica i ovaj pomagač. Sa ovom čačkalicom otprilike nacrtam, evo sad bi recimo na ovim haljinama nacrtam ovako deo koji će biti narandžast. Na ovim krugovima nacrtam deo koji za bundevu. Na cipelama štiklu označim, na ovima finima donji deo korpice i tako već sami kako osmislite. Od ovog džinđera napravit ću mumije. Zavisi koje vi modlice imate, možete napraviti bilo šta. Interesantno je za decu. Prvo ovako uradim ove delove što sam iscrtala, označila koja treba da mi je narandžasto i sad ću s ovim pomagačem malo razvući tako da. Prvo na svim medenjacima uradim narandžasto, pa onda crno, pa belo i tako. Ovo isto treba da bude šareno za decu. Deca vole. Sad će ovaj deo beo, ovaj deo crn i tako. To su samo primjeri, a vi možete po vašoj volji. Bundevu isto. Prvo ovako ovu sredinu, pa kad se osuši onda dodajem ovo po strani da bi se vidjeli ti godovi. Ovaj mafin dole ću staviti ovo narandžasto. Sada recimo ovaj jedan krug ide ceo narandžast, pa tu nacrtam pauku u mrežu, crno. Ali sve čekam da mi se prvo malo osuši. Ko je vešti, taj može i odmah da završava, ja ne mogu. Probušim ove mehuriće, a neki ako ostane. I sad na cipele sam isto iscrtala štiklu i ovaj gornji deo, ovaj srednji će mi biti crn. Ovo jedno srce isto ću ovako ovde narandžasto. I tako dok se ovi suše, ja druge radim. Evo još jedan mafin. Još jedna bundeva. Medenjaci koje sam prešla sa žutom bojom su se prosušili, u stvari sa narandžastom, i sada dodajem tamo gde treba bela boja. Znači na beli rojal i evo crni. Sad, evo ove gustine treba da bude, ali ja stavim tu 2-3 kašice bele i onda crne, to sve zavisi koliko vama treba. Tu kap 2 vode, pa ponovo promešam i tako. Bela evo isto. Sada na ovu haljinu ovde gde sam ostavila prazninu stavim belo. I onda sa ovim pomagačem guram. U stvari razlačim do ovog narandžastog.
I to su ove ovako 3 haljine. Ove mumije idu sa belim. Ako od ovog namestite bistrije, ono će curiti. Vi obrišete, ono curi. Znači mora da oseti. Možda bi lakše bilo ako stavite u kese. Ali ja sam ovako navikla. Sad i ovde ide belo, sve što je belo ja tako uradim. Kada se suši, onda dodajem druge boje. Najjednostavnije je kad radite samo sa jednom bojom. I sad ovu jednu preskočim pa ću posle tu dodati. Kao na ovoj naranđastoj. Prvo sam uradila ova 2 i sad sam ovo dodala. Sada sam pripremila ovako ove 2 vrećice. Napravim kao trougao i u nju stavim boju, ali je ta boja malo čvršća nego, ovaj Royal malo čvršći nego onaj sa kojim sam prelazila. Imam i naranđastu. Sada će mi ovde trebati da stavim crno i naranđasto na ove haljine. Ucečem malu rupicu, ako je baš jako mala, povećam, ali mora da su vam makaze dobre. Evo sad sam odsekla malo. I sada na haljinu stavljam crno, na gornji deo haljine. Ovde ostaje malo praznine pa može pojas ili ovaj gornji deo, neki detalj druge boje. Evo, to su haljine koje još treba da se suše pa da se završavaju. Ovde na ovom delu nacrtam mrežu. Evo cipele. Za ovo sve treba vremena, strpljenja. Ovaj deo štikle stavim crno. I sada ovde opet ufnice, ali to sve zavisi šta se vama sviđa.
Sada se ovo sve suši i ponovo finiširam. Sada na ovoj haljini gde mi je ovaj žuti deo nacrtam male sitne paukove. Recimo na ovaj krug što je bio čist narandža, samo sam spustila ovako jednog pauka. Nacrtate krug i noge i sad mu samo stavim oči. Ovima isto. Ovdje ću pojas staviti narandžast. Ovdje gore isto narandžasto. I kada se ova crna boja osuši, stavit ću neki još detalj. Bundevu sam ovako
I ovo su moji medenjaci za noć veštica. Ja sam odabrala ove 3 boje, narandžasto, crno i belo. Nadam se da ćete pokušati i vi ovako nešto da uradite. Hvala vam što me gledate.